Posvađane cipelice, Dejan Aleksić. Dve cipele u srednoći otpočele spor. Koje lepše stoji pertla kad se veže čvor? Desna reče, ja sam glavna, pa jasna stvar. U ostalom, ti na džonu imaš krupan kvar. A leva će, ti si juče zgazila u mulj. A pamtim kad si nozi napravila žulj. Na to desna odgovori, ali kavušo, čut! Nespretna si, pa kamenje šutiraš uz put. Spotakušo, kriknu leva, obuze bes. Nemaš znanje ni talenta za običan ples. Desna se već silno srdi, pa će reći tad. Ti si jednom nasred leda izazvala pad. Uvređena, jako leva, planu taj čas. I pogrde svakojake viknu sav glas. Kad me već za jezik vučeš, reći ću ti baš. Rijetko paziš kuda staješ kad koračaš. Pa se čistiš u travnjaku nalazeći spas. Ne veruješ samoj sebi i kriv ti je pas. Ređaše se ružne reči i uvrede splet, ko da nikad nisu skupa koračale u svet. Već se beše došunjao prvi sunčev sjaj, a svađi se ovoj nije nazirao kraj. Smirio se na posljedku posvađani par, kad se sa njim na vratima stvorio obućar.